Dobrodošli u ASMR Bed Routine. I ulazimo u kupatilo, zatvaramo vrata i idemo da uključimo vodu. A ne, prvo palimo televizor. Milica je rešila naravno da sluša našu muziku. Sada mi je aktualna ova pesma, tako da počinjemo od nje. Gasimo televizor, da imamo lepu atmosferu, uključujemo vodu. Rešila sam večeras da se kupam, zato što sam bila u fazonu relax. Uzimamo naša lepa kolica, stavljamo i tu obično stavim šampon, regenerator, sve što mi je potrebno, sada ćete vidjeti. Ovdje koristim masku, vidite koju, ja ne znam kako se zove, ovo je gel za tuširanje i imamo šampon keratinski. Prvo sipam gel za tuširanje, zato što ja bez pene naravno ne mogu. Skidam se, naravno, zato što je obučena, baš da uđem u kadu ne idem. Imamo našu penu, ulazimo i počinje Mica da se kupa, ljudi. Ok. Počela sam, voda je bila vrela, ja mislim da sam osjetila u ovom trenutku. Da. Voda je bila vrela, tako da smo napravili kako mi odgovara. I počinjemo. Prvo ćemo oprati kosu. Koristit ću, vidjeli ste sami koji šampon. Uglavnom moram lepo da je nakosim, zato što ako je ne nakosim lepo, neće šampon da mi peni onako baš dobro. Prebacujem, preključujem vodu. Ne kaže se preključujem, never mind. Uglavnom, uzimamo ovaj keratinski šampon. Uzela sam malo, nisam previše. I prvi put kada stavim šampon, uglavnom nemam previše pene. Tako da ono, nema veze. Prvo i glavno jeste da lepo istrljate glavu, znači svuda. Evo, dodala sam malo vode da bi lepše penjala. I onda trljaš, skineš prljavštinu. Znači, lepo trljamo, morate svuda lepo ovako da prođete. To je u stvari ujedno i masaža glave. Ja uvijek šamponiram dva puta kosu. Da li se, da ovdje ja naravno pevam, jer bez toga ne može. Uglavnom mislim da ću pevati dosta vremena ovdje u ovom videu, ali ovo naravno snimam voice over cover, ne znam ni još šta. I znači, prvo šamponiranje je gotovo, drugi put uzimamo malo više šampona i sada će naravno više peniti, zato što i kosa čišća i ne znam ni ja šta. Uglavnom, trljamo. Možete mi gledati kako trljam kosu, ne znam ni šta da vam pričam. Da, što se tiče šminke, šminku ću skinuti kada budem nanesla, kada budem stavila masku na kosu, jer svejedno moram 15 minuta da je držim. I pevam, da, naravno da pevam i dalje. Evo, sad ćemo isprati. Idemo u... Ne znam koja je pesma ovdje bila, provaljujete? Ne mogu da provalim. Bravo, Mica. Uglavnom, skinit ćemo šminku posle maske i gdje mi je maska, ne znam. Moram da vas pitam, da li se samo ja ovako kupam? Znači, ovo je nevjerojatno, ali morala sam da ostavim. Kao kreten kad se uživi u pesmu i nema. Ali dobro, stvari, to je dobro, zato što podiže raspoloženje, moram da vam kažem. Tako da probajte da praktikujete i vi. Ne znam, baš kad se tuširam ne pevam, ali kada se kupam baš sam u fazonu. Uglavnom, uzimamo našu masku za kosu, vidite koju amount koristim. I ja obično stavljam masku i gore, zato što je moja kosa izuzetno suva, nažalost. Ono kao plava je, sada je ne blajha, zato što će otpasti. Ali sve jedno jeste suva. Uglavnom, masku nanosim i držim 15 minuta otprilike, ne zavisi koja, zato što postoje maske naravno i koje se drže 5 minuta, tako da to mi je lakše i brže, ali ovdje je napisano 15, tako da stavit ćemo i ostavit ćemo je 15 minuta. I
dalje dižemo sebi raspoloženje ili smo ga već podigli pa samo nastavljamo. Evo vidite otprilike kako izgleda moje kupanje. Uglavnom, uzimamo, šta je ovo, kažete, gel za tuširanje. I naravno nastavljamo sa mazanjem, sa trljanjem, glađanjem, ne znam da se tako kaže na srpskom, uglavnom. Gledamo televizor, neki spot gledam i kupam se. Znate se kako trebate da se kupate, mislim da to suvišno da komentarišem, ali tako kako moramo od nešto da pričamo, da ja pričam. Sada konačno stiže na red lice. I ja obično ovako skidam šminku, tako da to je to. Dalje skidamo, to jest ispiramo masku za kosu. Evo vidite kako izgleda kosa posle ove maske. Mislim da je super, onako vidi se baš da je uvlaženjena i ono kao nežna, glatka. Evo, evo kako lepo. Voda ispire masku. Nadam se da će puno dlaka ostati na glavi posle ovoga, da neće pući. Naravno, ja nastavljam da pevam. Ne znam koja je ovdje pesma u pitanju. Šminku sam skinula. I sada ćemo već izaći. I nastavljam da skidam šminku micelarnom vodom. Bukvalno kupim u običnoj prodavnici, bilo koju stavljam na tufer i nastavim da skidam. Posle toga namažem telo kremom, sušim kosu i idem na spavanje.